Na šta je to? Ne! Ša! Alo! Prestani! Ja tamo idem u beg jer ne volim baš da vozim po mraku kola. Treba bi sad od prilike krenem. Ja ne bi te sići ide, ja jako ne volim što sići u mora da ide. Slovo, ja znam šta će misli, šta će sići da promijeni mišljenje. Šta će promijeni mišljenje? Wow. Ljudi, moram confession time. I da onako ubaci se konfeta, pošto kao confession. Ajde, dobro je fora. Slušam francuski tužni rap. Oooo, francuski gangster rap. Jedem burek svakog dana, zove me Burek Obama. Storytime! Ja i Eca imamo napisan tekst za pesmu, nikad je nismo snimili. Čak smo i snimili. I da li failovalo? Jedem burek svakog dana, svakog dana. Jedem burek svakog dana, zove me Burek Obama. Šuka trapist. Da, možda jednog dana oživimo to. Šta mislite? Dajte jedan like, dajte jedan komentar. Da, a pesma bi se zvala Burek. Idemo u WC. Stvarno ideš u WC? Preska me bude, da. Iu, fuj. Sviću neći ću pokaz, zato što ja nisam od tada ide u pokaz. A ja ću sada, za dodatak ovom snimku, staviti još highlightera. Prijestani! Neko isti moj kamer za ogledalo. Jako je glupo. A, kraj glupo. Okej, čao. Ili ne! Ajde idemo do Đure. Ajde idemo do Đure. Pa idemo. Imaš kačket? Nimam. Daj mi je kapu tvoju. Čumurim, jer se ja bela vuka. Ha, fuj brate, i ja isto. Što ti znao brate, zdravije. Aaaa! Otvorio. Brate, izgledam kao neki eski. Kao Rus brate. Suki bljat. To mi se upetljalo. Mama. Uzmi Kevina, ona je 10 godina na koncertu. Šta? Aha. Odnosno sam Taylor, kaže crko. Da ono kaže, tako sam pričaš dugo, čovjeka dva dugmeta i imam proradio. Da, šta je? NEEE! ŠA! Alo! Prestani! Ništa nisam rekla. Ajde, da mi kaže. Ništa nisam rekla. Sve može. Sve može. Mami, možemo sve da kažem. Može se. Jeca je rekla, da uzem tvoj telefon kad prodam, da uzemo karte na BTS, idem u Berlin. Zato ne može. A i ne vredi mnogo moj telefon. Sad ide. Pa proverit ćemo na kupu je prodajem. Ne, bila na vratu! Wow. A kako mogu skupiti pare za koncert? Snijemo TikTok, ajde. Ba, bukvalno, ajde. Ajmo odmah, znači. Govore mi, jeca, otvr TikTok. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Danas radimo TikTok Dance Moves. Moj TikTok je veliki pozdrav. Veliki pozdrav za sve koji se otišli na njen TikTok. Ajde, ljudi, snijemo TikTok, a čuvam se poslije. Jeca snimila svoj prvi TikTok i ti će se na veliki pozdrav ako želim, vidite šta se desilo. Ovo je ostalo posle. Aj, ne znači. Daj moj duksi cao mokar. Jel ne ste? Sad nosi kao moj deda Janš, džemper i trenerku. Džemper i trenerku moram nositi za tebe. Veliki pozdrav ljudi. Šta je bilo? Šta se desilo, pogledam što liči samo. A isto je. Lano je isto, vrata. Stvarno? Da. Soba je naranđast, znači sve je naranđast ovdje. Gle mene prasta. Neki stvari se nikada ne imaju. Izgleda malo demonski ili predivonski? Ajde, rekreiramo ovu sliku. Odmah sve, da. Ajde. Ajde. Izgleda koja mi traješ sitno, vrata. Wow. 100 godina nisam se vozio stare Mazde. Djeca? Ja nisam, možda jedno 3 dana. Stara Mazda, stari silos, stare fore. Gde je moja bubica? Moram te malo snimiti i mojeg oca da vidiš da. Ćao Žiko. Žiko, nisi happy što me vidiš? Ja, vidi, uspišo si usro svu istoriju. Gde si bubo mala, gde si bubice? Gde si bubice mala? Izis mi bile clean, nedlje dana sam došao u žednik i bubice mi se prljele.
Damn, bro. Kako čujem kako je ženke tih, brat. Ti on nikad nemaš u bebi, jel? I ti on šitaš, čuješ svoje korake. Dišeš vazduh. Da, pošto bebi je u zagađenom fulu, brat. Malo su osa bili neki tužni vibe-ovi. Neko tako je sumrak je, nema sunca, hladno je, prazno je. Tako je uhvatio se taj vibe klipa. A sad ćemo da se obrodimo, zato što imamo sok od štrumfova. Ja ne spremam da probaš. Spolivo sam se. Hemija neka. Zašto sam ja toliko niža od tebe? Ne želim! Čagni, ajde. Ne želim. Ajde, ja. Sipću ti jako. Ne! Zašto svi jeftini sokovi imaju isti ukus? To bi bila recenzija soka od štrumfa. Ladno isključio, a htjela sam nešto bitno da kažem. Može? Može. Ćao. Šta si htjela reći? Pa to je to. Šta si rekla, nisi čuo? E, kad budeš montirao, vidjet ćeš. Ljudi, ovo je naša osnovna škola. Tu smo i Jeca, i Saki, i ja išli. Ima guslarsko veče, do sutra. Bože mili čuda velikoga. Zvore sam tekst. Znam, izgleda kao sam malo prozivao guslar, ali ja iskreno baš volim guslanje. Uvijek mi bude cool. Ja do Jecu BG, vidim se. Ne, odmah. Zašto? Nije sutra na posao, možda? Brate, ne. Ne kukat, brate. Već možem počet plakat sada. Što? Ne, moj izim, molim te. Dobro, aj nije će. Aj se mi pusti, molim te, hvala. Želim. Stojim na početama, ti si. Evo, stadi meni nas noge. Boli jako, ali nije veze. Ako niste znali, ovo je sobi živi Lena. Ba! Vidjela sam te, vidjela sam te. Ovdje pa onda, ovdje pa na vrata. Ja ko budala stojim ovdje, ali pokrenu čekam da ćeš doći, nikada dođeš. Jedu, poslušao sam sad tvoj čaj. Mislim da je vrenje da krenimo. Ne. Daj mi jedan razlog zašto bi ostao. Okej, odlazim. Ima. Šta imaš, ajde. Imam još čaja. Ozbiljno. To je sam početak. Vau, brate. Znaš kako kažu, duboka je reka. A, riba ima. O, kada si ti ojačala ovako bok? Prestani! Bolici ću ti jedna. Nećeš ići nigde! Ja ne želim da ti ideš! Za... ne! A, prst! Za kada se davim? Pa daviš pa, brate, šta je tu kao? Ovo je lice mučenog čovjeka. Ako snimiš jedan TikTok, ono će ostati. Izgleda kao se usro, brad. Evo, pusti me da izađe mi sobe. Tak imaš cveće, brad. Ne, nećeš mi to. Baš ću mi. Mission failed, we get him next time. Jel to grizeš na ovdje? Ne. Hoćeš? Ne, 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 izgona. Smiješ mi da se u omu gledalo vidi kako se zakačeno. Siđo! Zvat ću mamu. Nemoj. Sad smije da bude u klipu ima. Još malo ljudi. Izašao mi jedan guz. A jakna? Nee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 
Ne! Ne, možeš da ideš kući! Ja treniram ragbi, a ona obrati jača si od mene. Ne možeš. Naočare! Naočare, naočare! Možeš da mi platiš? Koliko treba ti platiš? 500 dinara. Može.
nekad bolje potrošenih 500 dinara. Napakvali su mi stvari za ponijeti od disnotora. Nema jece. Jeco! Ja sam doplašio na penđaru, ali nema jeca. Nema, ja samo ne znam gdje je pobjegla. Možeš? Kako prošao vikend?